Vozač kamiona, šta može da se desi ako se vratiš ranije sa puta? Sedeo u kafani, sam za stolom, pio rakiju i pušio tompus. Razmišljao je kako je sebi dozvolio da ih ubije i kako provesti poslednje sate slobode. Ništa se od ovoga ne bi desilo da se nije vratio sa puta dan ranije. Sudbina je izgleda tako htela, da gužve na granici nema, još su mu turu istovarili u rekordnom roku. Dok je razvozio ture, samo je na svoju dragu mislio. Hteo je da je veri, nije ni slutio šta može da se desi. Kada je prelazio granicu, dvomio se, da li da je pozove. Odlučio je da je ipak iznenadi. Čim je stigao do stana, se istuširao, obukao je najlepše odelo, tamno sivo, belu košulju i crvenu kravatu. Zaputio se ka zlatari da kupi verenički prsten. Nakit je obično kupovao u zlatari Đani, tako da je i tu kupio verenički prsten. Draga mu je živjela nedaleko od njega, tako da se do nje zaputio peške. Ona je trebalo da bude na poslu, a on je imao ključ od stana. Planirao je da napravi srce od latica ruža u njenoj sobi. Ruže je kupio u cvećari Vivaldi. Bližio se njenom stanu. Osjećao se uzbuđeno. Konačno čuje zaprositi, mislio je. Stigo je do njene zgrade. Pozvao je lift i zaputio se ka stanu. Otključao je vrata i ušao u stan. Bio je mrak. Ništa se nije čulo. Skinuo je kaput i zaputio se ka sobi. Dok se približavao, čuli su se blagi uzdisaji i nije mu padalo na pamet da to može biti njegova draga. Zidovi su u stanu bili tanki, mislio je da su to komšije. Uhvatio se za kvaku, počeo je jako da se znoji, a kada je otvorio vrata, imao je šta i da vidi. Njegova draga u zagrljaju drugog čoveka. Ona je vristula kada je ušao i počela da kuka, dragi, stvarno nisam htela. Izvodio je pištolj i upucao ih. Njoj je pucao u glavu, a njemu je ispalio ostatak šanžera u stomak. Nakon toga je naglo izašao iz sobe, uputio se ka njenom boravku potrazi za alkoholom, iako nikad nije pio. Nije našao ni kap alkohola, izašao je hitro iz stana, uputio se kod kafani, kod poštara i tamo sada provodi sate. Provodi svoje poslednje sate na slobodi. Pita se zašto je to uradio, da li će zbog kurve ostatak života provesti iza rešetaka. Komšije su sigurno čuli pucanj, kamere na ulazu u zgradu su ga snimile, nema mu spasa. Nenad piše priče, hvala na pažnji, zaprati me na Instagramu, Nenad piše.